Gerup je sigurno jedan kvalitetan protivnik protiv kog sigurno neće biti lako bez obzira na broj bodova i mi idemo na 3 bodova kući. Kakav je osjećaj? Treniraš 15 godina futbola i onda zaigraš pred svojim navijačima, pred svojom publikom. Prošlog puta jedno poluvreme, ali dobiješ polako priliku. Pa sigurno da je super iskustvo, odličan osjećaj i uvek sam tu da dam sve od sebe kad god dobijem priliku. A kako je igrati uz jednog Bojana Dojkića, pretpostavljam neprocenjivo iskustvo? Pa da, super iskustvo, iskusan igrač od kog mogu mnogo da naučim i... Pretpostavljam da su te utakmice svaki minut na terenu i podstrek za još bolji rad. Pa da, naravno.